Dobroveče, gledate javnu reč televizije Galaksija 32. Polaganjem zakletve Srbija je danas dobila novog predsednika i Aleksandar Vučić stupio je na dužnost predsednika Republike Srbije na kojoj će biti narednih 5 godina. Pored ovog svečanog čina, ono što je danas videla Srbija, to je veliki broj onih koji su podržali zapravo upravo ovo polaganje zakletve, odnosno miting podrške, a sa druge strane danas u Srbiji je održan i ne jedan, već dva kontramitinga. Međutim, da li je sve crno ili bijelo u Srbiji, da li su samo oni koji su za ili koji su u Srpskoj naprednoj stranci i u upravo toj grupaciji ili samo opoziciji, vidjet ćemo večeras iz ove emisije, s obzirom da vam predstavljamo jedan novi pokret koji se zove Bolja Srbija, koji kažu da su uglavnom naprednjački pokret, dakle ne ni za poziciju, ni za opoziciju. I ima i takvih građana i da čujemo onda i to mišljenje. Čuli smo danas u medijima šta misle poslanici, šta misli opozicija, ali kažem da čujemo šta onda misle narodnjačke stranke. Zato dobroveče i dobrodošlicu želim gospodinu Ljubi Mitiću, to je pokret Bolja Srbija. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, zahvaljujem, bolje vas naš. Gospodin Vladan Glišić, Narodna mreža, već ste bili kod nas, već ste takođe i vi poznati našim gledalcima. Dobroveče i vama. I gospodin Miroslav Parović, to je Narodni slobodarski pokret. Dobroveče vam želim i vi ste kod nas bili kao predsednički kandidat upravo vašeg pokreta. Evo, čuli ste, dakle, početak priče i ove emisije, ono što je danas najaktuelnije, što je obeležilo Srbiju na današnji dan, a to je stupanje zvanično na dužnost novog predsednika Aleksandra Vučića. Pa da čujem vaše komentare. Možda bih vas pitala, da li biste pre bili na mitingu podrške ili na kontramitingu? Ili treća opcija? Dobroveče svim vašim gledalcima. Bolja Srbija je u ovom trenutku posvećena pre svega formiranju organizacije koja u svakom slučaju hoće i želi da postane alternativa građanima Srbije za neke buduće izbore. Današnja zakletva i ustoličenje novog predsednika, to jest do skorašnjeg predsednika vlade Aleksandra Vučića, će u stvari biti samo nastavak verovatno onog kontinuiteta koji je i dosadašnji predsednik Tomislav Nikolić i vlada koja je bila sa njim u kohabitaciji praktično oličavala. Ja tu neke promene, to je Bolja Srbija ne uočava da će tu neki promena značajnih biti. Jedino što ćemo imati sada u jednoj ličnosti Aleksandra Vučića praktično artikulisanu vlast i ne samo na poziciji predsednika države koji ima striktna ovlašćenja i koje su više onog, da kažemo, promotivnog karaktera, kao što je to da deli ordenje, da postavljenje određena vrši i da eventualno komanduje vojskom i da eventualno mu se postavljaju ovako špaliri. Ali praktično Aleksandar Vučić će biti novi predsednik države, a stari predsednik vlade. Da, e sad rekli ste da neće biti promjena. Gospodine Glišiću, šta se pod tim podrazumeva? Da li neće biti boljih ili loših promjena? Pošto je očito malo demagoški odgovor bio. Narodna mreža je opoziciona bila prema režimu Aleksandra Vučića. Mi smo u suštini nezadovoljni tim kako je on ustrojio, pogotovo rad državnih organa. Mislimo da je taj lični režim nešto što nije dobro za Srbiju. Tako da i polaganje njegove zakletve ne bi bili prisutni, zato što jednostavno ne smatramo da je on najbolje rešenje za Srbiju. Međutim, kada pogledate alternative koje se daju, onda se zapitate da se ne ponovi ona greška koju smo 2000-te uradili kada smo rušeći Miloševića, srušili i suverenitet ove zemlje. Tako da u tom trenutku, bez obzira na sve zamerke koje Narodna mreža ima prema ličnom režimu Aleksandra Vučića, ne želimo da se taj režim pretvori u nešto što je alternativa, a sad ta alternativa se okuplja po direktivi Hojta IA i sličnih naloga sa Zapada. I u tom smislu, bilo ko razmišlja narodnjački, ko razmišlja u interesu ovog naroda, u tom odnosu snaga mora da se opredeli bliže Vučiću nego protiv Vučića. S druge strane, mi se nadamo da će ipak on kao novi predsednik države poštovati ustav, a njegova ustavna ovlašćenja kao predsednika država su prvo prilično ograničena, znači neće moći da se ponaša kao premijer, i u tom smislu se nadamo da ako bude poštovao ustav, da će onda samim tim i taj lični režim malo izgubiti na svom ličnom značaju koji do sada ima. Gospodine Paroviću, već u toku predizborne kampanje predsedničke uvek u medijima je bilo da su svi protiv Vučića. Vi konkretno ste bili ili za ili ste bili neutralni. Kako je ovog puta vaše mišljenje kada već sada gledamo postavljenje na ovu dužnost?
Znate kako, ja svoje uverenje ne menjam tako lako. Zaista mislim da je potrebno da uvodimo, u pravom smislu te reči, red u ovu zemlju. Izbori su se završili, jedan kandidat je dobio 55% glasova, mi drugi smo dobili drastično manje od njega i negde je red da, i bio je red takav da čestitamo pobedniku i da vidimo šta će biti njegova politika. Ja nisam baš siguran, bez obzira što je on kontinuitet politike 5 godina i suštinski, da se ne lažemo, i kad je bio prvi potpredsednik i kad je bio premijer i sada kada je postao predsednik vlade, on je bio i ostao najdominantnija politička ličnost u zemlji i to će svakako nastaviti da bude. Samo što ja mislim da će upravo u predsjedničkom mandatu, čak sam negde uverenja da je na ovu funkciju koja je makar protokolarno značajno slabija od funkcije premijera vlade, on je prešao da bi, po mom dubokom uverenju, određene stvari u svojoj do tada, sadašnjoj politici promenio. Shodno tome, ja negde imam svoju onako jednu džentlmensku priču da treba dati čoveku 100 dana prvih, što je negde u normalnim civilizovanim zemljama pravilo, bez obzira kakva je kampanja bila. Evo, slučajno sam bio učesnik indirektno i kampanja za francuske predsjedničke izbore, gde je ulog mnogo veći, gde je čisto predsjednički sistem i gde pobednik odnosi sve, onaj koji ne pobedi ne dobija praktično ništa. Pa kada se završio drugi krug izbora između Makronove i Lepenove, Makrone i Lepenove, da. Jeste, ja sam naravno bio na strani Lepenove i aktivno se trudio da pomognem koliko je to bilo moguće iz pozicije jednog Srbina u Francuskoj. Kada se izbori završili, Lepenova je čestitala pobedniku izbora i život se nastavio dalje. Oni koji su pobedili su imali svoje slavlje, imali su svoju inauguraciju i država je krenula dalje. Ja mislim da nije normalno da mi ne možemo ni jednu više stvar da napravimo bez čiste politizacije. Jel pobedio? Jeste. Danas podnosi zakletvu, podnosi. Pa čekaj sad, smo mi budale da ne znamo da je bio Hoj Ti koji je okupio na ručku ovu današnju opoziciju koja je u 18 časova, ili navodno opoziciju, ja njih ne mogu da nazovem opozicijom, jer oni jesu opozicija Vučiću, ali su ujedno opozicija i Srbiji. Ja ne znam, kako vam kažem, šta će nama neko ko radi direktno po diktatu Amerikanaca? Šta će nama... Dva, recimo, evo pitanje, ili šta će nama dva kontramitinga? Odnosno, zar je moguće da se opozicija nije dogovorila? Nisu imali dva kontramitinga. U 10 i 18. To je bila onako nesrećno zakazana priča. Očigledno je da je Janković sada nosilac, odnosno dobio američki blagoslov da predvodi tu NATO, ja je zovem NATO koalicija, otvoreno NATO koalicija, i oni su danas 18 časova imali skup, da ja stvarno ne znam zbog čega. Pa tamo je bilo 5 predsjedničkih kandidata na jednom skupu. Da je svi zajedno u zbiru nisu dobili 30%. Ma kakvi 30%? I manje od toga. Da, ali slogan protiv diktature govori upravo... A čekajte, oni su učestvovali na izborima pre mjeseci i po dana. I bili ocenjeni od strane građana. Svi smo mi učestvovali na izborima. Ja mislim da je ovo sad vreme i da mi sada, posle ovih predsjedničkih izbora, prvo sam poprilično siguran da će režim Vučićev slabiti u vrlo kratkom vremenskom intervalu, jer će režim Srpske napredne stranke slabiti u vrlo kratkom intervalu. I Vučić je otišao na mesto predsjednika prosto da bi bio izuzet od slabljenja stranačke infrastrukture. To je neminovno. Zašto? Pa zašto je teško stanje u zemlji? Neodrživo je stanje gde imate ovako koncipiranu vertikalu vlasti. Neodrživo. Zašto neodrživo? Zato što imate interese sukobljene sada s jedne strane evropske. Ako pratite medije, vidite da je Merkelova rekla pre 3 dana u Minhenu istorijsku stvar, da je Evropa se razišla od Amerike i Velike Britanije. Znači, imat ćete na Balkanu liniju podele između NATO pakta i Evrope. Imate sa druge strane Kineze koji ulaze ovde, imate Turke koji imaju svoju nezavisnu politiku od NATO pakta, imate Ruse koji imaju svoju politiku. Znači, imate 5 sila koja na našoj teritoriji sada imaju svoj izraženi interes. To što živimo na takvoj teritoriji. Redom pitanja kako sam planirala, ali da li možemo da zadržimo mi u svoj to sad priče o kojoj vi govorite, zapravo što je očito činjenica, da zadržimo taj koncept neutralnosti, vojne neutralnosti, ekonomske održivosti. Mi moramo sada da zadržimo koncept neutralnosti. Moguće? Pa moguće je sve kada postoje normalni ljudi koji predvode neko društvo. Dakle, tada je moguće. Zato ja kažem da mi se čini da će naredni period obeležiti jedna teška politička kriza, slabljenje aktuelne vlasti na nivou stranke Srpske napredne. A jačanje? Pa jačanje svih nas drugih. I ja se nadam da će se otvoriti, to je uveren sam da će se otvoriti jedan ozbiljan politički prostor za jednu narodnjačku platformu koju u jednom delu mi predstavljamo, svakako. Zašto? Zato što je to neophodno ovoj zemlji. Jer smo mi ovih nekoliko godina unazad ostali
na jednim pozicijama blage neutralnosti i u odnosu na ono što se sada naziva opozicijom, što je danas u 18 časova protestovalo zbog ne znam već čega, i ovoga što se zove režim Aleksandra Vučića, što se danas ustoličilo u 12 sati zakletvom u Skupštini. Dakle, postoji jedan treći politički blok, iskreno još uvek potpuno nedefinisan, neprofilisan, možda i najslabiji od ova dva, ali ja mislim suštinski neophodan za održavanje stabilnosti sistema. Ne postoji stabilan sistem u jednoj tačci, to će vam ovi ljudi, ja sam iz inženjerskih voda pa znam, znači ne postoji stabilan sistem u jednoj tačci, to što je pokušao da napravi Vučić, to je nemoguće. Amerikanci mu prave, i to je više nego jasno, jer kada imate ručak koji je organizovao pomoćnik zamenika državnog sekretara Amerike, nekada su opozicionari u Srbiji pregovarali direktno vidosovci sa sekretarom, sada sa pomoćnikom zamenika, čovjek je organizovao ručak, pozvao opoziciju i rekao vi morate da započete proteste. 5 dana kasnije imate Borku Pavićević, Boška Obradovića, Sašu Jankovića, Radulovića, ovog Jeremića, svi su na okupu i oni kažu mi uvodimo demokratiju. Zastave dugi i boja. Informacije, ali jel konkretno imate, dakle, izvor? Zvanično su se sastali na ručku. Pričamo o organizatoru ručka. Koji ti organizator ručka? Šutanovac, Radulović, Janković, Sanda Rašković Ivić i Nenad Čanak na ručku. Čovek im kaže demokratija je nama podjednako važna koliko i stabilnost. U prevodu uvodite demokratiju, odnosno pokrećite incidente. I oni maksimalno sada rade na tome. I danas imate zastave Dugin i Boja i Borku Pavićevića zagrljene s Boškom Obradovićem. To je slika koju smo imali prilike da vidimo i do sada. E, to su vam dva bloka. I taj sistem je nestabilan. On je sistem koji deli državu. Šta preostaje normalnim ljudima? Da pokušavaju da naprave. I mi smo taj pokušaj da se napravi stabilnost u Srbiji. Treći politički blok koji će naravno biti prokazan i od strane jednih i od strane drugih. Jer ja nisam Vučić. Ja mogu da mu čestitam na pobedi. I da tu uradim džentlmenski, ja kažem prijatelju, pobedio si, svaka čast, želim ti sreću da upravljaš ovom zemljom. Ali ja neću da podržim tvoje brljotine, pa ja neću da podržim ako ti budeš te zemlju da vodiš ka NATO-u zato što su te pritisli ovi danas na ulici. Znate, to vam je sada, da li ćemo mi uspeti da napravimo toliki pritisak, to je na nama, ne samo na nama ovde trojici u studiju, nego na jednoj celoj političkoj nomenklaturi koju Srbiju žele kao stabilnu zemlju. Da li ćemo dovoljno izvršiti pritisak na tog sada jednog čoveka Aleksandra Vučića, da makar održi neutralnu poziciju koju danas ima, a da ne skrene u stranu onoga što ga pritiskaju Hojti i njegovi puleni na političkoj sceni. Iz vašeg odgovora smo negde ovako čujemo da prosto Srbija nema pravu opoziciju, ja? To smo negde zaključili. A sa druge strane, htjela sam da vas pitam šta Srbija gubi, a šta dobija upravo ovim današnjim činom? Dakle, mesto Aleksandra Vučića kao predsednika ili kao premijera. Da li je Srbija time izgubila ili dobila? Šta i koliko? Pa današnjim ustoličenjem Aleksandra Vučića Srbija je praktično objedinila opšti taj apsolutni autoritet koji je imala u okviru vlade Srbije, u kojoj je praktično personalno i kolektivno ta vlada bila oličena u Aleksandru Vučiću. Je to autoritet u Srbiji ili u svetu? To je u Srbiji posebno izražen i nametnuti autoritet koji je profil i ličnost Aleksandra Vučića dovela do jedne autorizacije i personalno i svakako, i na kraju krajeva on je predsednik iz svoje stranke, kao što je to u jednom trenutku činio i Boris Tadić koji je bio predsednik države, a imao je Mirka Cvetkovića koji je bio predsednik vlade i praktično ga sve vreme predsednikovanja tutorisao. Međutim, imamo i sledeću situaciju da praktično Aleksandar Vučić kao predsednik stranke, kao dosadašnji predsednik vlade i kao predsednik države, on objedinjuje taj opšti i apsolutni autoritet svoj. I mi ne možemo da ne kažemo kao ljudi i kao Bolja Srbija da praktično postaje pomalo da to liči na jednu apsolutnu vladavinu. Međutim, kako ja bih se nadovezao na ovo što je moj mlađi prijatelj, gospodin Parović, rekao, ja znam najbolje kako izgleda demokratija u Srbiji kad je kreira Zapad, jer sam bio jedan od predvodnika 5. oktobra. I veoma dobro znam kako izgledala ta scena kada su posle izbora koji su izgledali tako kako su izgledali, sa ishodom koji je bio poprilično nategnut, s jedne strane smo imali Vojislava Koštunicu, imali smo Slobodana Miloševića kao ondašnjeg apsolutistu koji je već posle svih posljedica bombardovanja i svega onoga i jedan narod koji je bio bez ikakve nade, bez ikakve alternative.
Mi smo svi verovali da će doći bolje vreme i da ta demokratija zapada ko će da da tom narodu i građanima Srbije smisao i alternativu u privredi, u politici, u svim aspektima života. Međutim, šta smo dobili? Dobili smo jedan apsurd. Dobili smo opštu pljačku. Dobili smo gubitak suvereniteta. Dobili smo gubitak nade. I dobili smo ponovo da nam deca i mladi ljudi kao kultnu stvar gledaju kako će otići i pobeći svoje zemlje. Mi smo imali nekoliko migracija uopšte u Srbiji. Imali smo 60. godina kontinentalnu migraciju, gde su naši ljudi odlazili po Evropi, zapošljavali se i praktično te svoje prihode i te svoje zarade koje su imali ovde ulagali, gradili, zidali i praktično vršili ovako jednu, da kažem, dosta dobar uticaj na BDP, kako danas kolokvijalno predsednik države, odnosno doskorašnji predsednik vlade, voli da glorifikuje. Onda imamo, recimo, takođe jednu migraciju koja se javlja 90. godina, kada kreću ratovi, kada kreće sve ono što je i dan danas jedna prateća pojava svih tih mogućih nesreća koje su nas do dana današnjeg ovako kao usud prate. I imamo, nažalost, posle 2000. godine, kao što imate pojave i u ostalim zemljama, kao što imate iz Hrvatske, kao što imate iz Rumunije, iz Bugarske i svih ostalih zemalja, jer njima se to kao mogućnost otvaranje granica i ulaženje u okvir EU. A kod nas se beži zato što se Srbija doživljava kao prokleta avlija, kao jedna beznadežna sredina u kojoj nema sreće i u kojoj nema jednog stabilnog društvenog ambijenta. Mi danas sa ovim protestima koje pominjate u uvodnom delu emisije, imamo, znači, jedan, da kažemo, završetak, ja bih to tako nazvao, jednog izbornog turnusa gde je takozvana opozicija koju oličavaju Jeremić ili Janković ili Boško Obradović ili ne znam ko još. Ja ni po čemu ne mogu da kažem da su ti ljudi po bilo kom pitanju alternativa. Niti to predstavljaju profesionalno kao ljudi, niti su se ikada politički afirmisali ili na bilo kojim svojim zaduženjima građanima Srbije pretpostavljali sebe kao alternativu, ali ne mogu da se ne složim sa mišljenjem sagovornika gospodina Parovića da je Aleksandar Vučić u priličnoj meri Srbiju doveo do jedne duhovne atrofije, jer on ima potrebu da bude kolektivni organ, ili kako bih to uopšte u nekom, da kažem, žargonskom smislu mogao da kažem, stečajni upravnik Srbije. On to ne sme da radi. To je opasnost koja se nad Srbijom u popriličnoj meri nadvila i moram da kažem, ukoliko se u Srbiji ne uspostavi stanje horizontalne ravnoteže, ukoliko ne dođe do aktiviranja resursa, ukoliko ne dođe do jedne korektnije angažovanosti svih onih građana koji žele da se bore i koji vole ovu zemlju, mi ćemo doći u poziciju da ova Srbija više nema nikakvog smisla. Da za ovu Srbiju nema smisla bilo ko da se bori, iz nje je samo dobro pobeći, što mislim da je najveći paradoks koji nas je kao društvo sustigao. Da li imamo dovoljno godina, odnosno bolje rečeno vremena, i da li narod ima dovoljno volje da gleda kako se uvek kreće iz početka, od polazne tačke? Samo kratko ćete mi odgovoriti. Pitam vas upravo zbog tog 5. oktobra, o čemu pričamo, gde su sve nade polagane upravo u taj DOS koji je okupljao. Zaista veliki broj, 16 koliko stranaka, je li tako? 18 stranaka je bilo, da. I gde je onda praktično svanulo, kako smo tada i gledali na sve to. Očekivali smo svanuć. U Srbiji. Samo konkretno, zbog čega nije došlo? Da li su to pogreši ljudi? Da li građani nisu dobro procenili zapravo zbog čega je trebalo tad u tom trenutku preći na tu takozvanu demokratiju, neću reći na demokratiju? To je pre svega bila simulacija demokratije ili oktroisana demokratija. Nju ne možete nikako drugačije nazvati. 18 stranaka koje su potpisale takozvani pakt o predaji Srbije, odnosno devastaciji osiguravajućih društava, bankarskog sistema, vi ste time već došli u priliku da počinjete da postajete zavisni. Uzmite lično svoj životni slučaj. Ako u svom džepu nemate novac, morate komšiji da se obratite. Da li se vi u tom trenutku osjećate kao dostojanstvena osoba? Da li mislite da ste dovoljno autonomni da možete da preduzimate određene radnje? Ili ste naprosto u prilici da počinjete polako da se osjećate inferiorno, poniženo
i da gubite nadu u boljitak koji treba da vas zadesi. A da li je mogla demokratija da dođe sama, bez pomoći Zapada? Dakle, da li je tih 18 stranaka moglo tada da bude jače? To ćemo samo kratko, jer imamo sada aktivno dešavanje. Demokratija u okviru 18 stranaka, znate šta, to je, mi smo neprofilisano društvo, ni socijalno, ni staleški, kako god hoćete. Mi smo u jednom tranzicionalnom periodu, kad uopšte nismo ni pojam demokratije bili u prilici da sagledamo i da shvatimo šta to jeste suštinski demokratija. Demokratija je ako imate kulturu ophođenja. Demokratija ako se mi ovde kao sagovornici uvažavamo. Demokratija je i kada protivnika umemo da ispoštujemo, čak i ako ga ne volimo, ali da prosto mu damo podršku da on može da uradi za sve nas nešto dobro. I da ga naravno kritikujemo, ali ne da ga kritikujemo iz inata, nego zato što on zaista nešto dobro ne radi. Kao što svoje dete koje volimo, i ako nešto ne čini dobro, mi mu kažemo, sine, nemoj to da radiš, to nije za tvoje dobro. Pre svega, takav jedan odnos interaktivnosti i jedne nacionalne uzajemnosti treba da postoji. Mi nikada nismo bili kao ljudi i kao nacija razjedinjeniji. Mi samo gledamo kako ćemo da demonstriramo svoju sopstvenu samoživost. Vi imate akumulirani kapital i praktično mogućnost jedne pozitivne egzistencije u 10-15% građanstva. Sve ostalo vam je na socijalnom minimumu ili u katastrofi praktično gde ljudi razmišljaju šta će svoje deci dati u toku večeri ili u toku sutrašnjeg dana. Demokratije u siromaštvu nema. To svi mora da znamo. Demokratija je kada imate ekonomski stabilno društvo, znači makroekonomske okolnosti mora da budu stabile. I samim tim i makrostrategija politička je daleko izvesnija i daleko pouzdanija. I vi možete da računate na određeni svoj suverenitet. Ako možete da vršite ispunjenost budžeta, ukoliko možete da servisirate svoje socijalne potrebe i ukoliko imate građanstvo koje je u nekim funkcionalnim kategorijama. Ako imate stopu siromaštva, onako i onoliko koliko Srbija ima, ukoliko imate praktično stopu zaduženosti negde oko 30 milijardi dolara i to 11 milijardi imamo za svega 4-5 godine vladavine ove vlasti, znači, ne možemo mi da je odvajamo pa da kažemo, evo, Dačić je bio ovoliko do tada, a Vučić je od... To ne može da se poništi. Svaka vlada reći da je našla praznu kasu i da kreće iz početka i da nosi teret prethodne. Dakle, zato sam i pitala da li ima dovoljno vremena upravo za probu. To je od 2000. godine ta demokratija, onda dolaze, evo, sada na scenu naprednjaci koji su sada aktuelni. Vi sada kažete, dakle, da i ovo nije ta politika i da je Srbija u teškoj situaciji, da sada treba još jedna prava alternativa, ako sam dobro razumela, to je upravo ta bolja Srbija. Gospodine Glišiću, dugo se bavite politikom. Prošle godine u toku izbora vi ste imali svoju listu i tu je bilo negde i zapleta i problema oko toga, ali nećemo... Kao u španskoj seriji. Jeste, nećemo o tome, već se nadovezujemo na ovu aktuelnu temu. Dakle, vaše mišljenje, šta je Srbija... Imamo li vremena za početak? Imamo li vremena za nov početak i da li očekujete da građani sada, da kažem tako lako, prihvate sada tu jednu novu opciju, bez obzira koliko je ona realna, prava i dobra za građane? Pa realna i dobra opcija neće nastupati sa nezrelih pozicija, sve pre nas ne valja, svi pre nas su bili lopovi, sve ih treba hapsiti, mi smo jedini pravi, verujte samo nam. Ko vam dođe sa takvom pričom, nemojte mu verovati, to su neozbiljni ljudi. Srbija je sad zemlja starih ljudi, naš prosek godine je 43 godine, Albanci imaju 23 godine prosek godina, samo da se uporedimo, da znamo u kakvim parametrima živimo. Mi smo narod gde mladi i sposobni ljudi ubrzano odlaze iz ove zemlje. Znači, mi nemamo ni dovoljno kadrova, ni dovoljno vremena, ni dovoljno resursa da bi bilo koga iz našeg naroda izbacivali iz procesa odlučivanja. S druge strane, Srpska napredna stranka je zanimljiva stranka u smislu što je deo procesa 5. oktobra. Znači, ona nastavlja jedan odnos prema spoljnoj politici i kontinuitet vlasti koji je od 5. oktobra na ovamo urađen, a s druge strane ona je jedan diskontinuitet, pokušaj da se neki elementi tog 5. oktobra anuliraju. Tako da u tom smislu Srpska napredna stranka kao veliki režimski pokret može da krene u raznim pravcima. I najvjerojatnije će budući sukobi, ovo što je gospodin Parović govorio, biti najozbiljniji i najdramatičniji u samoj Srpskoj naprednoj stranci, jer to je stranka od 500.000 ljudi. Uzmite u obzir, 500.000 ljudi članova u Srpskoj naprednoj stranci u zemlji koja nema ni 8 miliona ljudi. Angela Merkel u svojoj stranci ima 500.000 ljudi, a ima zemlju od 80 miliona ljudi. Odmah vidite, tu nešto nije normalno. Zašto to pričam? Pričam zato što svi ovi procesi koji se odvijaju ovde imaju, pre svega, ne smeju ljudi koji učestvuju u tim procesima, a to su pripadnici naše političke klase, bilo da su pozicija ili opozicija, da se ponašaju kao nojevi, da zabijaju glavu u pesak i da ne vide da to što se dešava u Srbiji je posledica i ima ozbiljne
relacije sa onim što se dešava oko nas i što se dešava u svetu. Znači, ako 5. oktobra 2000. godine mi rušimo Miloševićev autoritarni režim, što jeste bio, tako što nam pomažu novcem iz Budimpešte američke obaveštene strukture, onda mi se ne bavimo demokratijom, nego se bavimo načinom da se jedan autoritarni režim koji je branio suverenitet ovog naroda zameni sa jednom bulumentom ljudi koji će uništiti suverenitet ovog naroda, rasprodati imovinu, iseći tenkove, uništiti vojsku, dovesti nas u situaciju da mi danas ne znamo da li bi mogli sa Albancima da izađemo na kraj ako bi došli u rat. A u vreme autoritarnog Miloševićevog režima smo uspeli da se nosimo sa celim NATO paktom. Znači, to pričam iz prostog razloga što mi nemamo vremena i nismo valjda toliko neozbiljan narod, a prethodni izbori su pokazali da ipak veliki broj ljudi glasao protiv ovakve opozicije, koji će sebi dozvoliti dva puta da napravi istu grešku. Da ono što je 5. oktobra urađeno, sad se ponovi sa nekom opozicijom koju organizuje Hojti i bilo koji američki ambasador ili bilo koji američki predstavnik. Kao takav narod, isto tako, ne možemo da kažemo da ono što je Milošević oličavao, taj jedna vrsta autoritarnog režima, pa na kraju krajeva i neki elementi koje danas kroz lični režim Aleksandar Vučić pravi, da to može da bude trajno rešenje. Ne može da bude trajno rešenje. Znači ovde, pre svega, treba nastupiti sa pozicije nesukobljavanja i ne podele sa onima koje imamo na raspolaganju, a pripadaju srpskom narodu, imaju neka politička iskustva, pripadaju raznim političkim opcijama. Mi moramo, i to je poenta narodnjačkog nastupa, mi moramo da budemo neka vrsta sakupljanja ne opozicije koja će da ruši nekoga za račun američkog ambasadora, nego sakupljanja svih ljudi koji hoće da shvate da proces ozdravljenja ne dešava se preko noći, ne dešava se na jednim izborima, ne dešava se na juriš i kroz bilo kakav protest, već se dešava kroz dubinski rad, ozbiljan rad svih ljudi koji imaju neku konstruktivnu ideju. U tom smislu, sistem koji postoji već 30 godina u Srbiji, kada je proglašen višepartijski sistem, uporno indukuje ili autoritarne režime, ili prozapadnu, to je antinarodnu demokratiju. A to znači da treba menjati sistem, sam sistem. I u tom smislu, ono što će Narodna mreža predlagati, ja mislim da će naši prijatelji iz drugih... Konkretno u čemu? Vrlo jasno, mora da se promeni partijski sistem. Više partije od 500.000 ljudi u narodu od 8 miliona ne mogu da postoje, ali je to onda zajednica unutar zajednice, koja hoće da posle izbora deli plen, da zapošljava se na račun javnog interesa i ostalo. Znači, treba napraviti promenu partijskog sistema u kome će partije biti potpuno drugačije strukturirane. Treba napraviti promenu izbornog sistema u kome neće 250 stranačkih poslušnika podizati ruku u skupštini kako njihov čelni šef poslaničke grupe uradi, nego će to biti narodni tribuni koji će odgovarati svom narodu, pa neće niko moći preko 5 šefova stranaka da kontroliše Srbiju, već će morati da pregovara sa 250 narodnih poslanika. Mora se promeniti medijski sistem. Medijski sistem ne sme da bude s jedne strane nakaradni reality show program, a sa druge strane potpuno kontrolisana medijska scena, bilo od američkog ambasadora ili bilo od Aleksandra Vučića. Mora da postoje mediji koji će omogućiti da se na pristojan način izveštava o pravim problemima Srbije. Te tri stvari, kada promenimo, počet ćemo da pravimo sistem koji će uz povezivanje sa svim ljudima dobre volje da polako krene da sređuje Srbiju. Zato narodnjačka ideja nije konfliktna ideja, to je ideja koja okuplja, ali u isto vreme neće praviti trule kompromise ni sa Aleksandrom Vučićem i njegovim ličnim režimom, ni sa prozapadnom opozicijom koja je zaboravila da treba da bude opozicija režimu, a ne svom narodu. Gospodine Paroviću, koji procenat ili možete reći inače objektivno šta očekujete, koji procenat je ili za, tu je sada gospodin Glišić rekao 500.000, dakle su pripadnici srpskog naprednjaka, zapravo imamo ostale koji su socijalisti i koji pripadaju svi toj opoziciji, a koji procenat je za opoziciju? Odnosno, koliko očekujete da je ostalo ljudi koji su neopredeljeni za sada i koji traže tu treću alternativu? Računate na njih? Na koga računate konkretno da vas podrži? Teško reći ko je sve tu u Srbiji opredeljen, ko je neopredeljen. Nismo mi narod koji ima tu jednu političku kulturu, na primjer, kao ovi zapadni koje smo pominjali, na primjer, vi imate u Nemačkoj da mnoge porodice ne menjaju svoje politička opredeljenja 50 godina. Tradicionalno. I da se zna za koga glasaju, zato što je to pitanje, na kraju krajeva postalo i pitanje kućnog odgoja. Mi nemamo tu varijantu. Mi smo u jednom delu je narod uvek uz pobednika i uvek pobednik može da računa na jedan procenat ljudi, što je postalo gotovo pa aksiom ovde. Sa druge strane, uvek imate jedan broj, šta god da napravite, oni će biti nezadovoljni, tačno tako. Jedni i drugi su ekstremi, tako da se i na jedni i na druge ne može računati u pravom smislu te reči. I ja čak u ovom momentu ne pričam ni o smislu podrške naroda nečemu.
dobio je Vučić 55% na izborima, pa nema stabilnu vlast. Ima 160 poslanika u parlamentu, pa nema stabilnu vlast. Zašto? Zato što u kriznim vremenima, u malim državama kao što smo mi, malim narodima kao što smo mi po broju, na zanimljivoj teritoriji na kojoj mi živimo, ta vrsta podrške vam ni ne znači puno. Nama treba i ono čemu mi na više ili manje dobar način večeras pokušamo da vam kažemo jeste da je Srbiji potreban unutrašnji dogovor. Što veća stopa unutrašnjog konsenzusa o ključnim temama. Jer neke teme uopšte nisu i ne bi smele da budu pitanje dnevne politike. Jedna stvar je pristojnost. To bi trebalo da bude manir. Zašto? Zato što vi ako hoćete da imate pristojno društvo, vi morate da imate lidere koji su pristojni. Mi sada to uglavnom nemamo. Ja sam to navodio ne da bi ja sad sebe veličao, čak meni to i šteti politički. Ali kada se izbori završe, vi onda, mi koji smo izgubili na konkretno to jednoj bici, koja ne znači izgubljeni rat, skloniš se, dozvoliš da onaj koji je pobedio proslavi i priča se završi. Evo pogledajte, kad nemate to na političkoj sceni, onda nemate u fudbalskoj sceni. Neko pobedi, ovi drugi ojadu se, zabave, kriv sudija, kriv predsjednik saveza. To je ludnica postaje. Pa onda u školi, ako dete nije dobilo 5, odmah je kriv nastavnik. Pa onda za oči se hvataju svi. Znači, mi imamo društvo koje je krenulo da puca po svim šavovima. Kao onaj brod Titanic kada je krenuo da tone dole. Znači, mi možemo sad ili da slušamo onaj orkestar koji svira i da kažemo bit će ovo sve kako treba, ili da probamo da nešto uradimo. I ovo je više pokušaj da kažemo ljudi, ovde treba nešto napraviti. Narodnjačka platforma koju mi negde pokušavamo da ispromovišemo kao potrebno, ne kao nešto što mi imamo gotovo u rukama pa znamo koliko on ima podršku i možemo sad obećamo kada uđete u narodnjačku platformu doćete za godinu dana na vlast. Nemamo mi to. Niti to više iko može imati u rukama. Ali možemo da kažemo da, ovo je spektar političkih tema. Način ophođenja na političkoj sceni koji će neminovno dovesti pre svega do smanjenja unutrašnjih tenzija. I to će biti brana onim lošim procesima koji se ovde pokušavaju napraviti. A zašto se prave loši procesi? Zašto? Zato što imate očigledan sukob, i to sam probao u prvom delu odgovora da objasnim, imate očigledan sukob dva koncepta u Evropi. Jedan je NATO, atlantistički, i drugi je suverenistički, ajde da kažem, evropski kopnen. Jedan predvode Amerikanci i Britanci, u drugom su dominantno Nemci i Rusi. Da probam da plastično prikažem na tom primjeru. Merkelova Putin na jednoj strani, na drugoj strani su interesi NATO pakta kao političke organizacije, zato što ona je više sada politička nego vojna organizacija. I to vam je sada gotovo frontalni sukob. Gotovo frontalni. Gde će se on, nažalost, u Evropi odigrati u najočiglednijem smislu? Na Balkanu. Dobro, vidimo, da. I to sada vidimo. To sam htjela da vas pitam konkretno. Kao narod smo mi danas gotovo na nivou 1941. godine. Dakle, mi još uvek možda slavimo i pričamo priče i ostalo, nama se sprema destabilizacija regiona, ne samo Srbije, nego regiona gde živi naš narod. Jer naš narod živi i u Crnoj Gori, i u Bosni, i u Makedoniji, i u Hrvatskoj. Sve zemlje su potpuno nestabilne. Albanski faktor je dobio krila time što je direktnu injekciju dobio od NATO pakta. Direktno. Crnogorska mafija, ja sam prošli put kod vas u emisiji pričao o tome, je danas dobila bukvalno legalizaciju uvođenjem u NATO pakt. Zašto je to tako ubrzano urađeno? Pa mislite, nekom treba 1200 vojnika koji ima Crna Gora. Pa toliko ima sad u ovom momentu Crnogoraca u Beogradu koji traže parking mesto da se parkiraju na Vračaru. Toliko koliko ima ta vojna sila koja je ušla u NATO pakt, kao ravnopravno pregovara sa Trumpom. Ne, nego im treba da bi zatvorili region Balkana, da bi se sukob Evrope i NATO pakta odigrao do kraja i da bi Evropa izgubila, jer sada oni pokušavaju da prekinu sve puteve koje vode ovde. Unutrašnja politika Srbije će morati da da odgovor na to pitanje. Ja kao čovek nikako ne mogu da budem za NATO pakt. Ne postoji teoretska šansa. To je anticivilizacijska priča, antisrpska priča, antievropska priča, antipravoslavna priča. Sa svim našim neprijateljima sarađuju. Da, što sad, recimo, gledalci koji sada gledaju, treba da shvate šta, znači, da li ukoliko, smo mi bezbedni ukoliko, ili nismo. I kako će teći, nismo bezbedni. Kako će teći uopšte razvoj dalje situacije? Nismo, koliko smo bezbedni. Mi udaljeni od balkanskih dešavanja ili ne, nismo? Ne, mi smo u poprištu balkanskih dešavanja. I naredni udar ćete imati ili na Dodika ili na Vučića. Znači, ja mislim da će naredni udar biti na Dodika. Bude li Vučić zaključio da
ako Dodik izgubi da će on uspeti da se održi, pogrešit će. Naredni će biti on. To već sad govori da mora da postoji sinhronizacija za početak Republike Srpske i Srbije. A mislite, ovaj deo Evropi to ne može da spreči, kada govorimo Nemačka i Rusija? Pa oni će naravno raditi na tome. Vi sad imate unutrašnje procese koji idu ka tome. Znate, kada napadnu Ivana Stojilkovića, predstavnika Srba u Makedoniji, kada strane službe snimaju jednog poslanika, što je zabranjeno, i drugog poslanika iz Srbije, Miroslava Lazanskog, i to puštaju u medije, i prikazuju to bukvalno državnim udarom, kada su izmislili pre godinu dana da je postojao državni udar u Crnoj Gori, koji opet Srbija radila, šta rade time? Pa pokušavaju da pokažu da je Srbija izvor problema na Balkanu. Šta je naredna faza? Rešiti problem. Na koji način organizujete takozvanu opoziciju da danas u 18 časova protestuje? Šta rade odgovorni ljudi? Prvo narodu kažu ljudi, došli smo do toga da je pitanje da ćemo se vatati za guše. Neće biti naravno kidač, niko neće reći vi ste za NATO pakt, pa se kao sad borimo za NATO pakt. Ne, nego će reći borimo se protiv bede, diktature i svega onoga najgorega što se danas dešava. I imaće dokaze. Ne doći u Čačak, doći u neki kraj. Lokalne kabadahije su već zauzele svoje busije, ojadu zabavili sve, nepismeni ljudi došli na funkcije, sve to tačno. Ali suštinski, to nije prevashodna tema ovog naroda. Prevashodna tema je da li ćemo mi na vrhu uspeti da održimo stabilno zemlju. I zato ja kažem, ja mogu da pružim ruku Aleksandru Vučiću za stabilizaciju prilika u zemlji. Mogu da pružim ruku Aleksandru Vučiću za neutralnu politiku u smislu vojnih integracija. Mogu da mu pružim ruku i u kontekstu održavanja jedne vrste evropske politike koja ne podrazumeva NATO pakt. Mogu da pomognem koliko su snage jednog političara mog gabarita. Ali mogu da budem radikalan protivnik Aleksandru Vučiću ukoliko bude odlučio da pod pritiskom Hojtija i njegovi pulena na ulici sada bude krenuo u pravcu onome koji ne odgovara ovom narodu. I na šta ćemo se onda svesti? Svešćemo se na ono što su nam napravili kao alternativu bavljenja politikom. Za sve što vam ne odgovara, izlazite na ulicu i pravite destabilizaciju trajnog sistema. Pa sad, pristalice NATO-a izlaze danas. Ako režim podlegne tome, onda pristalice nas koji nismo za NATO izlaze sutra i mi pravimo džumu. A vođeni iskustvom, da li možemo da ponovimo grešku? Pa naravno da možemo. Zašto? Zato što je država u tako lošem stanju. Narod je u toliko egzistencijalnom, socijalnom i svakom drugom pogledu devastiran. Da vi sada možete bilo šta. Ako ste mogli da dovedete do toga, kao pokaznu vežbu, da Beli Preletačević dobije 10% na izborima, više od nas 90% učesnika u zbiru, znači bez obzira na sve škole koje mi imamo, iskustva koje imamo, energiju koje imamo, jedna budala kreirana u nekoj laboratoriji dobije 10%. Da, ali to je pitanje da li su bili za njega ili su bili zapravo protiv ostalih. Jako je, to je potpuno jasno, nevažno. To jasno pokazuje modalitet da ovde može da prođe bilo šta. Jer smo toliko eroziju doživjeli da je to neverovato. Pa ste onda dobili posle toga Miroljuba Petrovića bez ikakvog problema, čoveka koji može da okupi hiljade ljudi da ga slušaju njegove budalaštine. Zašto? Pa zato što nam je neko sistematski od 5. oktobra do danas nagrizao javno mnjenje, svodi narod na korisne idiote, svodi nas na hipnotisane ljude koji gledamo televiziju i ne bavimo se svojim životima. A pritom nam se dešavaju ozbiljne opasnosti. Čak i da ne bude destabilizacija koja će nažalost biti, i mi koji smo iole normalni, da kažem sa soli u glavi, moramo na to biti spremni i pokušati sve da to sprečimo. Na ovaj ili onaj način. Ali s druge strane imate ekonomsku situaciju, imate narod, pa vi imate ljude u Čačku koji su prestali da se i pokušavaju da se bave preduzetništvom. Svi gledaju kako će da ulete u opštinu ili u neko javno preduzeće. Ne u Čačku, u celoj Srbiji. To je tih pola miliona ili milion ljudi organizovanih u partije. Nisam ja imun na to. I meni pola stranke me zove po ceo dan, traži zaposlenje u javnom sektoru. I to nije normalno. A to je sve produkt toga u lagane erozije. I umjesto da se bavimo proizvodnjom maline, kupine, aronije, šrafova ili ne znam već čega, softvera itd. Mi gledamo kako se uvolimo za 30.000 dinara u javni sektor. Pa to vam je dovoljan pokazatelj bolesti jednog društva. Dobro. U kom pravcu deluje i gleda Bolja Srbija? Odnosno, hoću da vas pitam, koga okupljate? Evo, gospodin Gliši, gospodin Parlić, to je očito. Čitali smo medijima gospodin Dragan Jovanović, nekadašnji član Nove Srbije, odnosno predsednik opštine Topola. Ko su još ljudi koji čine i koja je to osnovna ideja koja vas vodi? Znate što, ja bih se samo malo nadovezao na moje sagovornike. Prosto tema o kojoj i pitanje koje ste postavili jeste
Srbija u epicentru krize, u konstelaciji odnosa Amerika, Evropska unija, NATO, Rusija, Kina. Srbija je uvek bila pritisnuta. Srbija je pritisnuta bila i kada je Karadžić dizao prvi srpski ustanak 804. Srbija je bila pritisnuta i kada je Miloš Takovski ustanak dizao. Srbija je bila pritisnuta i kada su balkanski ratovi, znate već kako se taj ishod nesrećno završio, i Srbija ušla u svoju Golgotu, imala je Albaniju kao prelaz i završila Valonu i Drač, i imali smo do skora apsurd da smo verovali da su zaista francuske lađe kojima smo pesme spevali i onaj nesrećni spomenik na kojem danas crni flor Sima Spasić, koji je onaj zid plače ispred Skupštine drži, pošto ja živim iza Skupštine, pa često ujutru kada šetam, prolazim pored onog zida plače i tako dalje i tako dalje, koji su praktično pokušali, kada su ti protesti krenuli pre nekih meseci i po dana, dva, kada je bilo, čini mi se, završetak ovih predsjedničkih izbora, pa su neke nesrećne, nesavesne osobe i to pokušavali da devastiraju i tako dalje i tako dalje. Srbija ima to kao konstantu društvenu i unutrašnji i spoljni ambijent kao nestabilnost. Ima ga kao usud i mi moramo da budemo svesni toga da ćemo se sa time suočavati konstantno. Pogotovo kako se polovi težište krize i utice budu širili, bilo da je to uticaj NATO pakta, bilo da je to bio nekada Sovjetski savez, bilo da je sada to u pitanju eventualno, kako neki kažu, Rusija, odnosno Kina, mi ćemo biti tu uvek onaj brod koji mora da vodi računa da ne udari u hridi i da se potpuno ne raspadne. To je srpska sudbina. Ali šta je ono o čemu mi moramo da vodimo računa? Barem kad je unutrašnja situacija u pitanju. Ne možemo kao primer i kao paradoks da držimo državu i da je vodimo tako što ćemo najgore uz sebe da uzimamo i da narod vodimo i zemlju u boljitak. To nije moguće. Upravo taj paradoks se dešava današnjim našim političkim prilikama i upravo Aleksandar Vučić čini jedan takav paradoks, i ono što mu moramo prebaciti i ozbiljno zameriti je način kako on vodi Srbiju. On je ne vodi na način da ona može da uradi nešto dobro za sebe. Pogotovo što on hoće da bude hirurg, hoće da bude predsjednik, hoće da bude i poljoprivrednik, on hoće da bude agronom, on hoće da bude sve. To je instrumentalizacija države. To nije naprosto moguće. Znači, on hoće da bude stručnjak opšte prakse. To Srbiji upravo dovodi je do neverovatnih neprilika, da su svi osjećaju, da se osjeća inferiorno, neupotrebljivo. Pogledajte kako ta vlada izgleda. Da li za bilo koga od njih možete da kažete da taj ima referentnu struku, da se taj u nekom prethodnom periodu dokazao, da je taj neke stvari radio? Ne. To su svi ljudi koji su došli po principu. Pobednik ima pravo na plen, na pljačku i na žene. To je paradigma pobednika uopšte kroz istoriju civilizacije ljudske. I mi, nažalost, otprilike tako funkcionišemo kao država. Bolja Srbija zbog toga upravo ima koncept da mora da se bavi onom strukturom i onim autohtonim delom građanstva Srbije, koje je suštinski nosilac suvereniteta, a to je agrar. To je resurs. To su vode. To je turizam. To je banjski turizam. To je saobraćajna infrastruktura. Vi imate danas jedan društveni paradoks, i politički, i ekonomski, kako god hoćete da ga gledate. NIS. Kupili su ga braći Rusi, koji rekoše da će da nas podrže za rezoluciju 1244 u Savetu bezbednosti, koji je Boris Tadić hedonik, onako širokogrudo sklonio u Evropsku uniju, to jest da će KFOR voditi računa o tome na Kosmetu. I šta smo dobili? Dobili smo situaciju da nam je tamo nikad gore. Srbi su izbjegli sa Kosmeta i praktično povratka nema. Istu analognu situaciju imamo i sa Hrvatskom, gde su Srbi takođe izbjegli i povratka nema. I onda svi kažu,
jednostavno stvoreno stanje, situacija je zatečena, znate, ne možete da menjate te prilike, prosto proizveli biste nove probleme. E, upravo mi imamo taj paradoks da Aleksandar Vučić i vlast koja je oličavana u njemu je stvorila psihologiju i primer paradoksa da je on taj koji jedini funkcioniše. Pogledajte kogoda se obrati, on je Vulin nesrećni. Ako se obrati ministar policiji, koliko i goda je ministar, vlada Aleksandra Vučića, vlada Aleksandra Vučića, mene zanima, da li će sada, kada on bude delovao sa pozicije predsednika države, ovi govoriti, ako to recimo, na primer, bude Dačić, vlada Ivice Dačića, da li će tako govoriti? Neće govoriti. Reći će, vlada Srbije će činiti to i to i tako dalje i tako dalje. Što očekujete konkretno? Pošto nemamo dovoljno vremena, dala bih isto i reći. Bolja Srbija će se pre svega zalagati da okuplja uspešne regionalne... Znate šta? Kad ste već pomenuli premijera. Premijer Srbije u ovom trenutku, po meni, niko se nije nametnuo da bude kao takav. Niti se on profilisao, niti ga je Vučić za takvu ulogu pripremio. Pa i jedno dete svoje, za koje se svim bićem zalažete da ga podignete kao čoveka, školujete ga, vaspitavate ga, ulažete sve u njega, pa niste sigurni da će ono postati pravi čovek, kao vaspitan, kao kulturan, kao obrazovan i za šta već osoba. Očito ne možemo biti sigurni ni u koga. Vi danas u Srbiji nemate alternativnu personu, nemate čoveka, zato što je vršena pauperizacija svesti i kadrovska pauperizacija. Znači, nemate čoveka koji je alternativa, imate jednog jedinog i to je ta upravo oktroisana vlast koja je oličena u jednom čoveku. Te vrste dileme Srbija mora da se batali. Zato mi nemamo koncentričnu politiku i imamo ovamo jedan prostor politički gde je jedan preglomazna vlast, jedan biro za zapošljavanje koji gospodin Glišić pominje 500.000 gde je telo, celo stranačko država i stranka. I imate na drugoj strani one nesrećnike koji bi oni malo da budu isto Vučić i da budu SNS. I imate praktično one nas, 15-20% u Srbiji, koji praktično gledamo, vidimo, nećemo da učestvujemo u tome, odnosno sad se odvažujemo da to učinimo. Pa evo uzmite Dragana Jovanovića kao predsednika opštine Topola. Mi smo sada prošli, dolazeći Parović Miroslav je došao iz Novog Sada, mene su pokupili u Beogradu, pa smo došli po Glišić Vladana u Aranđelovac, koji je i u budući eventualno kandidat za gradonačelnika Aranđelovca na lokalnim izborima. Da, to će biti gospodine Glišić. Koga ćemo, naravno, podržati, jer mislimo da prosto pretpostavlja onu vrstu persone koja bi bila dostojanstvena za jednu takvu ulogu. Ali kad smo prošli onim putem, kroz Topolu, znate šta? I u najšaljivijim pričama, ja kao privrednik na kraj krajeva, imam imperativ kada vidim da se stvori nešto dobro, ozbiljno i nešto što je na opštu korist svih nas. Znate, nikad ne trebate da budete toliko zluradi da uživate u nečemu, čak je Miroslav i neke malo anegdote šaljive, onako, naravno, veličajući ono što vidimo svi zajedno. To je nešto što treba svima nama da bude imperativ. Kao što je Vladan Vasić u Pirotu, kao što imate Gorana Međarca u opštini Doljevac, ili ih s takvih primjera, onda imate profesionalce, profesora, doktora. Jesu oni svi okupljeni oko bolje Srbije? Svi su to ljudi koje mi praktično u tom smislu hoćemo da budemo zajedno i da praktično predstavljamo jedan politički ešelon koji će se boriti za takvu Srbiju. Dobro, dozvolite da pitam gospodina Glišića, dakle, izbori u Aranđelovcu, to je negde možda prvi pokazatelj će biti gde ćete vi zapravo pokazati, je li tako, šta je ono što vam je ideja? Šta očekujete prvo tu na lokalu, a onda od same ideje Bolje Srbije? Pa na lokalu očekujemo da na jednom konkretnom primjeru pokažemo da ceo koncept nastupa narodnjačke platforme koja podrazumeva Narodnu mrežu, Bolju Srbiju, Narodni slobodarski pokret, da pokaže ono što je, recimo, i gospodin Dragan Jovanović pokazao u opštini Topola. Da može da se stvori bolji ambijent za život naših građana i da se konkretnim merama pokaže kako bi možda vodili sutra i Srbiju. A ne zaboravimo da je gospodin Jovanović bio deo nove Srbije koja ga je podržavala, odnosno tada deo vlasti. Da li ima negde tu? Naravno, to je sad, recimo, ovo o čemu sam malo hteo da se drugčije osvrnem na vaše pitanje nego moj prijatelj Ljuba Mitić. Ja mislim da ima ministara u ovoj vladi koji su dobro radili svoj posao. Eto, recimo, Vladan Vukosavljević, ministar kulture, čovjek koga cenim i za koga mislim da dobro radi svoj posao.
Ne znam da li će, ko će od njih biti premijer i da li će neko biti premijer, ali mislim da će dobar premijer biti neko ko će učiniti da se predsednik države kreće samo u svojim ustavnim okvirima, znači da ne dozvoli sadašnjem predsedniku države da se meša u njegov posao. To je dobro i za predsednika države i njegovu ulogu. Vi ste predsednik vlade, je li tako? Da, predsednik vlade, da. Da predsednik vlade u odnosu sa predsednikom države bude tako kako je ustavom predviđeno i da čuva integritet svoje vlade i da na taj način omogući razvoj institucije i predsednika države i predsednika vlade. Mislim da je to dobar premijer, da li će to biti neko od sadašnjih ministara ili neko drugi, vidjet ćemo. Uglavnom, mislim da ako budemo imali takav odnos prema institucijama u Republici, ako se oni tako ustroje, znači, pre svega ovo što smo malo pre pričali, što smo uvek zamerali Aleksandru Vučiću, to je lični režim. Ne može jedan čovjek da vodi celu zemlju. Zašto? Zato što savremena nauka o upravljanju govori o tome da prosečan tim vredi više nego nadprosečan pojedinac. Kada imate timove kroz vreme, oni postaju institucije. Institucije su ono što treba Srbiji. Kada imate institucije u ministarstvima, vladi i ostalo, onda da bez obzira da li ste predsednik opštine opozicione ili pozicione, vi imate dobru saradnju sa njima ako imate dobre projekte. Dragan Jovanović je imao dobre projekte. On je bio deo vladajuće strukture. Ako mi napravimo sistem u kome će dobri projekti prolaziti bez obzira kojoj strukturi i kojoj stranci pripadate, onda će to biti dobro za Srbiju. I mi ćemo na nivou Aranđelovca i Srbije se zalažemo za to. Dobro, za kraj, gospodine Paroviću, vaše mišljenje da čujem, bolja Srbija ili kako već u narednom periodu vidite opšte političku scenu u Srbiji, šta je to što bi trebalo da bude? Pa ja, pored svega ovoga što sam pričao, da kažem, možda bi neko mogao da kaže sa crnim slutnjama, ali ja imam jednu vrstu ozbiljnog optimizma, imajući u vidu da nešto što ja negde pokušavam 5 godina, iako nemam puno, iako sam još uvek najmlađi politički lider u zemlji, negde ja već 5 godina pričam da je Srbiji neophodna jasna profilacija političke scene. To ne znači za početak jasna profilacija ni ličnosti, ni političara, ni čak ni programa, ni partija, nego uopšte da mi znamo gde se ko u odnosu na državne pozicije nalazi. I vi sad imate konačno prilično jasnu situaciju. Imate Aleksandra Vučića kao nosioca, titulara, kako god hoćete da ga nazovete, neko će reći diktatora, neko apsolutista, ja ću reći prosto faktičko stanje Aleksandar Vučić kao predvodnik vlasti ovoj zemlji. Sa jedne strane, imate ovu Hojtijevu opoziciju organizovanu oko Jankovića, u kojoj se nalazi Boško Obradović, Janković, Radulović, Jeremić, Borka Pavićević i slični njima. I imate još uvek do kraja neprofilisanu tu potrebnu treći politički pol. I sad, ono što je delovalo kao prilično avangardno sve ovo vreme, i ja sam kod vas, čini mi se, bio 2 puta do sada, svaki put mislim da smo mogli da se saglasimo oko toga da je potrebno, i svaki put i vi i ja smo posle emisije konstatovali da još uvek je teško to sprovesti u praksi. Međutim, mislim da je relativno kratko vreme će proteći do momenta kada će se ipak to sprovesti u praksi. Lomovi koji će se desiti, koji će ići po liniji političkih struktura, podele na NATO i Evropu, će dovesti do toga da se jasno profiliše i treći politički pol koji bi u ovom slučaju jasno branio interes Srbije kao države koja treba da bude ono što ona jeste. Evropska država na bitnom koridoru koja pokušava da, koristeći svoju poziciju, sada kao malo doprinese boljitku života svakog pojedinca. Ko će biti premijer u ovoj zemlji? Za mene je potpuno irelevantno pitanje. Obzirom da sam opoziciono nastrojen u odnosu na vladu Srbije, jer joj nisam član. Ali, ličnost premijera će meni makar u mnogome reći ka čemu će se ova zemlja kretati. Ja ću dati 100 dana, jer mislim da je to pristojno. Jer očekujem da kada i ja budem došao na neku važnu poziciju ove zemlje, da imam tih 100 dana kada mogu da se saberem i da kažem, dobro, hajde da vidimo šta i kako ide dalje. Znači, ali ličnost premijera će mi reći da li će Vučić praviti truli kompromis i pokušati da i dalje igra hokus pokus varijantu pa da suštinski bude nigde, ili će zaista suštinski braniti ono što je, na čemu izbor je dobio, uzgred budi rečeno, stabilnost zemlje, i da li će zaista uspjeti da spreči ono što je on nazivao u izborima makedonski scenarij. Ukoliko bude radio na tome, onda će mu vlada biti tako koncipirana da neće NATO lobisti imati dominantnu ulogu i neće imati premijer. Ukoliko pak bude bio uplašen ovime što se sada dešava, to su ulazak Crne Gore u NATO pakt, ubrzani ulazak Makedonije u NATO pakt i protesti koje će on dobijeti u Beogradu, mi ćemo onda dobiti jednu vladu koja će biti krajnje nestabilna, trula, i mi ćemo imati onda izbore verovatno u narednih 6 meseci. Dakle, u ovom momentu u najvećoj meri zavisi od Aleksandra Vučića, na kraju krajeva
narod mu i dao 55% poverenja, to je čast, ali i ozbiljna obaveza, da ispuni ono što je ključno obećao, da spreči makedonski scenarij u zemlji. Partnere će imati, uveren sam, u svima nama, ukoliko ozbiljno bude radio na tome, jer mi kao ljudi nemamo alternativu Srbiji. Nemamo mi gde da pobegnemo. Nismo mi na platnom spisku Hojtija pa da možemo da odemo u Ameriku ili da dobijemo kao otporaši svoje ostrvo na Sejšelima da možemo tamo da živimo. Dakle, mi ćemo u Srbiji ostati i postati. E, obzirom da smo takvi, to je narodnjačka platforma. Dakle, mi ne želimo da idemo iz Srbije, već da je uredimo tako da ona bude na korist svima nama. E, u odnosu na to će se buduća politička scena deliti. Neće proteći puno vremena kada ćete vi imati jasno profilisana tri bloka. Vlast, Hojtijevu opoziciju i nas kao treći politički pravac. Sa kime ćemo mi sarađivati? Logično je da imamo saradnju sa onima koji teže da održe normalnost. Ukoliko i sadašnja vlast i Hojtijeva opozicija budu bili za destabilizaciju, pa na kraju krajeva onda ćemo u njihovom sukobu mi najviše profitirati, kaže narod, gde se dvoje tuku, tu treći uzima ono, najbolju poziciju, pa na kraju krajeva možda je to i zaslužno. Dakle, i nož i pogača su u Vučićevim rukama, šta će on uraditi, u mnogome će odrediti njegovu ličnu sudbinu. Dakle, ja mu želim, ponavljam to sad ovde, obzirom da se nalazimo, makar u mojih 100 dana džentlmenskih, a njemu želim mu sreću, zaista, zato što mislim, ako dobro uradi, bit će dobro svima nama. Plašim se da, kako je do sada stvari koncipirao, da će pokušati trule kompromise u ovom momentu, kriznom periodu, kada Merkelova najavljuje obračun Evrope i NATO-a, kada Merkelova najavljuje pravljenje evropskih oruženih snaga, kada je to očigledno budućnost evropske politike, mislim da bilo kako više te šibicarenja politička neće proći za narode kao što smo mi i da ćemo mi morati čvrsto da stojimo na svojim nogama. Gospoda, hvala lepo na gostovanju. Očito da ćemo imati prilike da pričamo i dalje i u budućem periodu o upravo vašem pokretu, a to je Bolja Srbija, koji je osnovan pre nekih 2 meseca. Imate koliko, samo mi recite, članova za sada? Oko 16.500 članova. Dobro, hvala još jedan put. Gledali ste emisiju Javna reč. Hvala i vama na pažnji. Ostanite s programom Televizije Galaksije. Prijetno večer.